Dejan Stanković ovde u Mercedes-Benz areni u Berlinu, ne propuštaš priliku da gledaš Zvezdu, pa makar i u juniorskom finalu Evrolige. Imao sam tu sreću da sletim na vreme i da stignem na početak utakmice. Lep događaj, lepa stvar za ove mlade momke. Treće finale, ja mislim da Zvezda igra i uvek igra proti mnogo, mnogo bolji, da kažemo, na papiru, a kada utakmica krene pokažu da su egal. Tako je bilo juče, tako evo i posle prvog poluvremena, tu su, ima priključak, tako da se nadam da će Zvezda napraviti jedno lepo iznenađenje. Može se reći da ovde imaš najboljeg mogućeg domaćina u vidu Marka Pantelića. Da, šteta što je morao zbog posla da se vrati u Beograd danas. Video je bar polufinale, mimo išli smo se, ali za desetak dana ćemo se videti u Beogradu. Hoćeš li gledati veliko finale i da li imaš nekog favorita za koga ćeš navijati? Polufinala sam odgledao kod kuće, bio dobar basket, bio lep basket. Neću navijati zato što s jedne strane imamo Teja. Imamo Teja u CSKA, kapitena reprezentacije, s druge strane imamo, da kažemo, par naših velikih, počeo od trenera Žoca do igrača, tako da navijam za lep basket, bit će fenomenalno, mnogo kvaliteta će biti u večerašnjem finalu, tako da ćemo uživati u basketu. Šta Dejan Stanković radi ovih dana? Pa ništa, završili smo juče sezonu, zvanično, ništa, par dana odmora, pa polako da spremamo sledeću. Kakvi su utisci posle sezone? Pa dobro, šareni da kažem. Šareni, dobro smo krenuli. Onda od januara smo imali smo ozbiljan pad. Kako u igri, tako i rezultatski sami. Nisu dolazili bodovi. Ali smatram da nam je neko dao da pre prvenstva četvrto mesto da potpišemo. Mislim da bi mnogi to uradili. Malo nam je žao što smo do januara bili prvi. Imali stvarno lepu šansu da napravimo nešto više, ali dobro. Kupili smo 11 igrača prošle godine, treba dati vreme da se aklimatizuju, kako kažemo, na italijanski šampionat, na italijansku ligu i na zahteve koji traži taj fudbal. Siguran sam da će predsednik Tokir nešto i uraditi u ovom prelaznom roku, tako da ćemo sledeću godinu krenuti malo jači. Hvala i uživaj ovde u Berlinu. Hvala vama. Ćao.